Dejan Kovačević, predsednik opštine Gornji Milanovac, je danas zajedno sa svojim saradnicima obišao radove na izgradnji novog objekta vrtića kod bivše konfekcije Rudnik u Nevadama. Želim pre svega da se zahvalim vrednim radnicima. Sad smo rekli da oko 40 radnika ima svakodnevno na gradilištu, što znači da ispunjavamo onaj tempo radova koji smo dogovorili ranije. Biće nekih sitnih izmena u samom projektu, ali to ne bi trebalo da uspori radove, tako da se nadam da ćemo imati već završen objekat do kraja godine, eventualno u januaru mesecu. Očekujem vrlo brzo projekat za kompletno opremanje vrtića kako bismo mogli kod ministarstva da konkurišemo. Rekli su mi da će sutra sa projektantom imati sastanak, što znači da sve ono što smo planirali ćemo uspeti da uradimo u rekordnom roku. Rekao bih, vidim da se i parterno uređenje radi istom dinamikom kao što se radi na samom objektu. Počele su saobraćajnice da se vide onako kako će da izgledaju, parking prostori i sve ono što treba od mobilijara da dođe ovde u samom prostoru oko vrtića. Takođe dobili smo potvrdu da ćemo od tužilaštva dobiti potvrdu da možemo da uklonimo ovaj objekat, da su oni sve svoje, što bi rekli, završili na tom starom objektu, a da analize čekamo i da čekamo veštačenja u narednim mjesecima, tako da to ide malo sporije, ali svakako mi da uradimo ono što je do nas, da uklonimo ovaj objekat kako bi mogli da nesmetano završimo kompletno parterno uređenje. Očekuje se da će građevinski radovi biti završeni do kraja godine, što je preduslov da sredstva namenjena za opremanje unutrašnjosti ovog objekta, koje obezbeđuje resorno ministarstvo, uđu u finansijski plan Republike Srbije za narednu godinu.